Dobro veče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o unapređenju rodne ravnopravnosti, a i svim osetljivim grupama stanovništva u Srbiji. Moja gošća večeras, draga gošća televizije Stara Pazova, a i dobila je priznanje za najženu 21. veka, što se mene tiče s punim pravom, gospođa Stana Božović, državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Dobro veče, dobro mi došla. Bolje vas našla, drago mi da sam večeras ovde kod vas gošća, posebno što vi dugi niz godina bavite se ovim teškim temama, a to je ono kada je u pitanju ta dimenzija humanosti, pomoći, tako da mi je zadovoljstvo razgovarati na tu temu. Pa ja lično mislim da bi o tome trebalo stvarno često govoriti, jer neinformisanost je u stvari jedan od najvećih problema u tom delu. I vi ste zaduženi u Ministarstvu za antidiskriminacijonu politiku i unapređenje rodne ravnopravnosti. E sad, da malo pojasnimo čime se vi konkretno bavite na terenu kada je reč o ovim oblastima i gde je Srbija sada kada su ove teme u pitanju. Naravno, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, na čijem je čelu ministar Zoran Đorđević, je glavna institucionalna tačka za unapređenje rodne ravnopravnosti i za antidiskriminacionu politiku. U ovoj 2017. godini, kada se formirala vlada, na čijem je čelu premijerka Ana Brnabić, formiran je i sektor za antidiskriminaciju i rodnu ravnopravnost. I formiranjem tog sektora pokazala se i jaka politička poruka vlade da je i itekako bitna i važna rodna ravnopravnost, jednake mogućnosti, unapređenje i podrška ženama i položaju u društvu i naravno isključivanje svakog oblika diskriminacije, jer Ustav Republike Srbije isključuje svaki vid diskriminacije i upravo kroz ministarstvo, kroz institucionalni mehanizam, preko zakona, preko strategije i akcionih planova mi dajemo puni svoj doprinos za politike rodne ravnopravnosti, za unapređenje rodne ravnopravnosti i naravno za pitanje antidiskriminacije. Ako govorimo o rodnoj ravnopravnosti, mogu da kažem da je jako puno urađeno u zadnjih niz godina, ali mi nismo zadovoljni, ne mirimo se sa tim, nego idemo dalje, hoćemo da postignemo punu rodnu ravnopravnost. Imamo zakon stari iz 2009. godine, imamo novi zakon koji je potpuno gotov, koji je prošao sve forme, mišljenja, sugestija, koji je prošao i javne rasprave i koji se nalazi pred vladom Republike Srbije da ga usvoji, a onda ide prema Skupštini Srbije. I drugi zakon koji se tiče antidiskriminacije, koji je prošao vladu i koji se nalazi u skupštinskoj proceduri. To su ta dva glavna zakona koja pokrivaju ove dve oblasti, iz kojih proizilaze i strategije i akcijne planovi i koji su glavni alat u rukama implementacije ovih zakona, pre svega na lokalnom nivou, tamo gde se odvija stvarni život. Vi se stvarno dugo bavite ovim poslom, ja sam pratila vaš rad poslednjih godina, nadam se da će tako biti i u budućnosti. Imate punu podršku ministra Đorđevića, vi ste i zajedno sarađivali u više navrata i kad ste bili u različitim ministarstvima. Ono što mogu da kažem jeste, ministar Đorđević kada je bio ministar odbrane, on je bio i predsednik političkog saveta za sprovođenje konvencije Ujedinjenih nacija 1325 žene, mir i bezbednost. Ministar Đorđević je neko kome suštinski stalo do unapređenja rodne ravnopravnosti, do podrške ženama. Nama analize pokazuju da žene nisu ravnopravne. Nama analize pokazuju da su žene dosta ranjive, da su žrtve porodičnog nasilja, da im je potrebna i ekonomska podrška i ekonomska stabilnost, da im je potrebno i zapošljenje. I ono što je važno, ministar Đorđević je posvećen kako kada je bio i u odbrani kroz rezoluciju 1325, tako i sada u ministarstvu, tim ministra Đorđevića ima potpunu podršku da dostignemo onaj cilj koji smo zacrtali u planovima vlade Republike Srbije i u akcionim planovima kojima smo se obavezali prema Briselu, s obzirom da je Srbija zemlja kandidat koja teži da uđe u proces evropskih integracija, da bude članica Evropske unije. Tako da svi naši zakoni i sve naše sektorske politike su usaglašene sa Briselom, a onda na terenu oni dalje idu da se sprovode i da se implementiraju na lokalnom nivou. Ako govorimo o rodnoj ravnopravnosti, mi znamo da su žene u ukupnom stanovništvu Srbije procentualno u većini. Međutim, u stvarnom životu postoje segmenti gde nisu ravnopravne i gde moramo još puno da uradimo. Postoje žene koje su diskriminisane, postoje žene
kojima je mnogo teško kada je u pitanju i zapošljavanje i podrška i servisi, to su žene koje žive na selu, kako i mlade žene, a više su pogođene stare žene. Zatim, pitanje žena koje trpe nasilje. Tu smo jako puno uradili kroz zakone, kroz podršku, kroz aktivne mere zapošljavanja. I ono, naravno, gde smo dobri, to je pitanje političkog osnaživanja žena. Mi danas u Srbiji imamo žene koje se nalaze na najodgovornijim mestima u državi, gde nemaju, recimo, zemlje Evropske unije. Srbija ima premijerku Anu Brnabić, Srbija ima guvernerku Narodne banke Srbije, gospođu Tabaković, Srbija ima predsednicu Srpskog parlamenta, gospođu Maju Gojković, potpredsednicu vlade, ministarke u vladi, direktorke. Znači, ne zato što su žene, nego one nisu imale prepreke da budu tu što su žene. I moram da kažem, s obzirom da ja pokrivam tri dimenzije. Prvo, privatno majka sam. Drugo, profesionalno. I treće, ja sam članica Srpske napredne stranke, član glavnog odbora. Neko ko je sebe profesionalno i ko majka posvetio i ko veruje u dostizanje onih ciljeva za koje smo se obavezali. I ono što sam primetila jeste da upravo politika Aleksandra Vučića i naših muških kolega u stranci je bila politika podrške ženama. Zato danas u Srbiji, od kada je Srpska napredna stranka na vlasti od 2012. godine, mnogi žene koje imaju kompetencije našle su se na mnogim mestima uz podršku svojih muških kolega i nikada nisu imale prepreku. I to je dobra poruka i to je dobar primer dobre prakse da i kroz političke stranke, kroz sve strukture, žena mora imati podršku da bude birana i da se nađe na najodgovornijim mestima u državi. Ono na čemu moramo raditi i mi svi koji smo u ovom sistemu jeste još veću podršku žena koja se nalaze na lokalu. Imamo malo predsednica opština, gradonačelnica. Imamo obavezu da povećamo broj žena koje se nalaze u upravnim odborima, posebno tamo gde su centri moći. To su oblasti na kojima ćemo raditi. Dobar primjer je i Srpski parlament. On je bolji nego mnogi parlamenti Evropske unije, jer imamo preko 35% žena koje su poslanice, jer tu imamo i kvote. I te žene se preko ženske parlamentarne mreže bore za ženska prava, bore za dostizanje rodne ravnopravnosti, bore za jednake mogućnosti i sve su ujedinjene kada je u pitanju to žensko pitanje. Da. A kada kažete na lokalu, tu je ipak zadužena lokalna samouprava, ali tako tu ministarstvo ne može puno da... Tu je zadužena. Znate šta, ja dugi niz godina mnogo sam na lokalu, idem, sutra sam u Nišu, imam tribinu. Rekli su mi da je jako veliki broj prijavljen učesnica i mi upravo kroz te primere dobre prakse, kroz tribine, kroz sugestije, prenošenje znanja, dajemo uputstva kako i na koji način osnažiti ženu, kako je otvoriti put. Žene se moraju naći u mesnim odborima, jer ko bolje zna od žene u svojoj mesnoj zajednici šta je potrebno. Žena koja treba da se porodi od ambulanti, od servisa za decu, od podrške preduzetnicama na selu. To bi malo i svest trebalo promeniti, naravno, kod ljudi, posebno kada je reč o manjim sredinama. Ako govorimo o ljudskim pravima, ako govorimo o rodnoj ravnopravnosti, to je multisektorsko pitanje, to je nacionalno pitanje, to je pitanje svih građana i građanki Republike Srbije. To nije pitanje jednog ministarstva, to nije pitanje samo državne politike, to je pitanje i obrazovanja, to je pitanje i vlade, to je pitanje i parlamenta. To je pitanje civilnog sektora koji je dao ogroman doprinos u izgradnji boljeg i srećnijeg društva. I naravno, ne smemo izostaviti jedan jako važan stub, a to je to što ste vi rekli, edukacija, to su mediji. Kroz uređivačke politike mora se više mesta posvetiti rodnoj ravnopravnosti ženama, posebno u onim osetljivim delovima, posebno one marginalne grupe koje su ranjive. I kroz edukacije, kroz promenu svesti javnosti, kroz kampanje, kroz medijske kampanje, moramo svi raditi na tome i to je jedan od glavnih i od važnih stubova. Vi ste zadovoljni kako rade Sigurne kuće, pretpostavljam da obilazite kada posećujete lokal, da, evo, bila nam je i prošle nedelje, pre dve nedelje, gospođa Tamara iz Sombora, Tamara Savović, jako dobro radi ta Sigurna kuća u Somboru.
oni zaista imaju aktivnosti. E, da li ste vi zadovoljni time sada, ja sam od momenta kada ste počeli? Skoro da kažem da sam obišla gotovo sve sigurne kuće na teritoriji Republike Srbije, imamo ih negde oko 15. Ono što je moj koncept i čemu ja težim, naravno, Srbija se bori sa nasiljem, posebno sa tim partnerskim nasiljem, porodičnim nasiljem, i mi moramo imati sigurnu kuću da zbrinemo ženu i decu. Međutim, ono čemu ja težim i gde se borim jeste da tu ženu osnažimo, da ako je potrebno da dobije neku prekvalifikaciju, da je osposobimo, da radi, da bude radno sposobna, da joj preko lokalnih samouprava nađemo posao da radi, jer samo žena koja je ekonomski nezavisna je slobodna žena. I ta žena ne sme se vratiti nasilniku, ona mora imati svoj posao i ona mora imati svoj put. A to često bude razlog vraćanja upravo ta procentualno, ekonomska. U zadnjih niz godina zavisno. Žene su neko vreme u sigurnoj kući, onda se vraćaju nasilniku i stvari se ponavljaju. Koncept menjamo, a to je osnaživanje i podrška ženama. Primer dobre prakse je i Beograd. Moram da kažem i Beograd, zato što Beograd izdvaja dosta sredstava i daje veliku podršku upravo za ovaj koncept osnaživanja, traženja posla, podrške. I žene koje su žrtve nasilja, kroz nacionalnu strategiju zapošljavanja Vlade Republike Srbije 2011-2020. Predlagač je Ministarstvo rada, u grupi ranjivih kategorija prepoznaje i tekako žene koje su žrtve nasilja i one imaju prioritet prilikom zapošljavanja. Čak su u obavezi sve lokalne samouprave da u odnosu na jačinu, težinu, kapacitet, na razvijenost opštine odvoji i opredeli sredstva, da li je to 200, 220 ili 240 hiljada, da pomogne ženama da nađu posao i da se osamostale. Znači, moramo raditi na toj održivoj komponenti, moramo ženu osamostaliti, moramo svi zajedno, kako i ministarstvo i lokalne samouprave, boriti se da dobije posao i zaštititi nju i decu. Imate li podatke koliko je žena stradalo u, recimo, periodu od početka 2019. do sada, da kažemo za pola godine, u odnosu na 2018. za isti period? Ako govorimo o ovom zakonu, zakon je pokazao već ogromne efekte njegove primene. Ono što nije dobro jeste da je stradao u prošle godine, 2018. 19 žena je stradalo. U ovoj godini, za ovaj prvi period, to je 10 žena. I upravo kroz analize i kroz brojke koje sam, recimo, dobila, recimo, u porodičnom nasilju u Srbiji, znači, stradale 19 partnerki, 15 majki, 5 tašti, jedna beba. Ili, recimo, u 2019. godini 10 žena, od toga 7 partnerki, jedna tašta, jedna majka i jedna beba. Ono što nije dobro jeste da mi se ne mirimo, i ono što je politika naše države i predsjednika Aleksandra Vučića i vlade jeste nulta tolerancija prema nasilju. Dobro je da imamo zakone, dobro je da imamo pozitivne efekte i njihovu primjenu. Značajne izmene u zakonu su doprinele, ja mislim, do smanjenja. Izmene su doprinele i neke nove stvari koje su, sad ću vam reći šta je jako važno. Mm-hmm. I ono što hoću da naglasim jeste da je Istanbulska konvencija Saveta Evrope, Srbija je tu konvenciju potpisala i ona je stupila na snagu 2011. godine. Mi gotovo kroz sve izveštaje vršimo primjenu te konvencije. I kroz zakone, i kroz strategije, i kroz SOS telefon za žrtve nasilja. Ja ću vam tačno reći, recimo, brojku. Od kada je stupio na snagu ovaj zakon, za 22 meseca razmotreno je 88.188 prijava slučajeva nasilja u porodici. Od toga izrađeno je 23.176 individualnih planova zaštite. Naravno, za ovaj zakon, koje su važne novine, to jeste privremeno udaljavanje nasilnika. Mislim da je to ključno. Da. To je ključno i zabrana prilaska žrtvi. Imamo mnogi stvari koje su ovde pojačane. Imamo strašnu rešenost kako cele vlade, tako i ministra unutrašnjih poslova i ministra Đorđevića i ministarke pravde, tužilaštva, da na najbolji mogući način se izborimo sa problemom sa kojim se susreće ne samo Srbija, susreću se mnoge zemlje. Naravno, svi... i mnoge zemlje članice Evrope, i globalno ovo je problem koji postoji i postoje mehanizmi kako preko Ujedinjenih nacija, tako i preko Saveta Evrope, pre svega mislim na Istanbulsku konvenciju, gde se svi zajedno partnerski i globalno preko Ujedinjenih nacija i preko Saveta Evrope borimo sa ovim velikim problemama, to je pitanje nasilja.
i konačno je sada Srbija i došla u tu fazu da i sudstvo i policija i centri i socijalni rad rade zajedno i da su prosto postigli neki konsenzus kada je reč o borbi protiv nasilja, jer do sada smo pre toga smo imali negde pre, sećate se, 2012. dok... Ključna reč jeste ovde koordinacija. Dok ključna... nije postao ni zakon prosto. Tačno. Ključna reč jeste ovde koordinacija, da svi zajedno i svi timski se izborimo sa ovim problemom. Zakon imamo, zakon je definisao nadležnosti i obaveze. Kako nema tužila... više, to nije moj problem, ili ne znam kako tužila, u centra socijalni rad. Naravno, tačno postoje, ministar, recimo, Đorđević je potpisao protokol, tačno postupanje u centara za socijalni rad. I to se kontroliše, to znam. Naravno, i druga stvar što je važno jeste koliko je važno ovo pitanje i koliko smo ujedinjeni u rešavanju ovog problema jeste da je vlada u 2017. godini u julu i formirala savet za borbu protiv nasilja. Šta je važno? Mi imamo s jedne strane zakon, ali sa druge strane savet vlade kao savetodavno telo vlade gde učestvuju mnogi organi ministarstva kompetentna, gde učestvuju akademska zajednica, civilni sektor, eksperti iz raznih oblasti i na osnovu svih mogućih analiza predlažu vladi šta još može da se unapredi. Znači, sa svih strana, od koordinacije, od zakona, od saveta vlade, od protokola, postupanja ustanova i postupanja kompletnog tima kada je u pitanju borba protiv nasilja, svako zna čija je koja odgovornost i mislim da su ovi podaci koje sam iznela 88.188 i 23, da se vidi koliko je stvari urađeno, ali ako govorimo u procentima, to je negde povećanje za 30% procesuiranih u odnosu na neki raniji period. Naravno, kada govorimo o nasilju, moram da kažem ono sa čim se bori vlada i gde je uzela posebne mere, to je i vršnjačko nasilje. I ovde su dva ministra, ministar obrazovanja gospodin Šarčević i ministar rada za prošljenja boračkih i socijalnih pitanja gospodin Đorđević, potpisali poseban protokol o postupanju mreže ustanova u sistemu obrazovanja i u sistemu socijalne zaštite, a to su centri za socijalni rad, na koji način i kako najbolje da se odgovori, pre svega kroz prevenciju, a kako da se postupa ako se desi vršnjačko nasilje, a znamo da smo svedoci u proteklom periodu da imamo slučajeva vršnjačkog nasilja, zato i ministarka Brnabić formirala poseban tim koji se bavi ovim problemom. Evo, ono što, o čemu se takođe jako, jako malo priča, jeste nasilje nad starima. To je negde i najnevidljivije, čini mi se, nasilje, jer često stari štite svoje članove porodice, ukoliko su oni zlostavljači, naravno. Eto, imamo sad i nasilje nad decom, možemo i to da pomenemo, znači, sa obe strane. Pa evo, kako se izboriti sa tim, kakve vi mere imate u tom smislu? Tačno je da su stari ugrožena kategorija, tačno je da se stari susreću sa mnogim problemima kada je u pitanju i zdravlje, kada su u pitanju servisi, kada su u pitanju usluge. Međutim, ono što je važno, takođe ovde imamo dva saveta vlade koji se bori sa unapređenjem položaja stari. Na čelu jednog je profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović i drugi za pitanje međugeneracijske solidarnosti. I upravo ove dve komponente i ova dva saveta vrlo kompetentna se bore za unapređenje položaja starih. Opet kažem, ovde su opet ugrožene u većem delu žene koje su i stare žene koje trpe i nasilje, fizičko nasilje, psihičko nasilje, koje su izolovane, to su uglavnom žene iz ruralnih krajeva. I ovde na svaki mogući način gledamo koje su to komponente za unapređenje njihovog položaja i za poboljšanje njihovog položaja. Sa druge strane, ako nemamo nasilja, onda se donose mere gde stari mogu da doprinesu državi, društvu, da su u pitanju njihove stručne kompetencije i pomoć. Tako da mislim da imamo dobar kolosek i dobru trasu, jer mi moramo računati na njihovu mudrost, na njihovo iskustvo. Drugo, imamo i neminovnost u ukupnoj populaciji stanovništva. Stari preko 65 godina učestvuju preko 19,2%, dok recimo mladi učestvuju, mladi ispod, znači 18 godina, učestvuju ispod 14,2%, što znači da smo staro društvo. I opet se ovde vraćamo na ono što govori naš predsednik Aleksandar Vučić, a to je
čovek koji je dan noć posvećen Srbiji, koji je u kampanji za budućnost Srbije i koji bukvalno u svakom gradu, u svakom okrugu apeluje za pitanje populacione politike, za rađanje Srbije, za buđenje Srbije, za rađanje dece, jer da, Srbija ima sad i kampanju, deca su da. Budućnost svake zemlje, posebno naše zemlje, gde znamo da dugi niz godina kako smo i koji su bili trendovi gubljenja stanovništva. Ali moram da kažem da je i Aleksandar Vučić prvi predsednik koji je doneo konkretne mere i koji je obezbedio konkretne sredstva za unapređenje populacione politike i za direktne i konkretne mere. A i za zapošljavanje žena, znamo svi kako ih je okupio i kako im je rekao da će brinuti o njima i da su one potpuno zaštićene. Znamo koliko je urađeno i koliko je vlada izdvojila za zapošljavanje ekonomski ugroženih žena. U junu je u Beogradu održana regionalna konferencija Dekada inkluzija Roma. Volela bih sada o tome da pričamo. Vi ste naravno učestvovali. Pa koji su zaključci konferencije i da li ste zadovoljni? Moram da kažem da su utisci konferencije i poruke koje su se čule na konferenciji da skoro nije bilo jače konferencije, jače kapaciteta na najvišem mogućem nivou kao što je bilo 20. i 21. juna u Beogradu. Organizator konferencije je bilo Ministarstvo rada, zapošljavanja, boračkih i socijalnih pitanja i ambasada Slovačke. Na konferenciji su bile zemlje Zapadnog Balkana, zemlje regiona i naravno imali smo goste iz zemalja Evropske unije i Slovačke, jer je glavna poruka konferencije bila zašto da pravimo greške. Pitanje Roma i pitanje njihovog položaja kako u Srbiji, tako u Evropi manje više je u istoj dimenziji. I da vidimo šta Srbija može od zemalja koje imaju primjer dobre prakse da uradi. I ključna poruka je bila da je potrebna još bolja koordinacija i da zemlje koje imaju probleme u tranziciji, probleme, izazove sa kojima se susreću, ne moraju izmišljati toplu vodu, mogu uzeti primere dobre prakse. I upravo smo ovdje imali panele iz sistema izvršne vlasti, iz sistema zakonodavne vlasti, iz regulatornih mehanizama, civilnog sektora, iz romskih saveta. Konferencija je bila vrlo kvalitetna i ja očekujem da početkom septembra zaključke konferencije prenesemo svim našim lokalnim samoupravama i da krenemo sa implementacijom. Ako govorimo o pitanju Roma i o unapređenju položaja Roma, opet moram da kažem da je to pitanje institucionalno broj jedan u Ministarstvu rada, zapošljavanja, boračkih i socijalnih. Oni jesu najugroženija zapravo manjina što u Srbiji kao u Evropi. Oni jesu ugroženi, rezultati pokazuju da imamo pet komponenti gde moramo posebno da im pružimo podršku, a to je pre svega zapošljavanje, to je socijalna politika, zatim obrazovanje, zdravstvo i stanovanje. I upravo kroz tih pet komponenta vlada je donela i strategiju inkluzije Roma za period 2016-2025. godina, koju prati akcioni plan. Upravo sada nam je akcioni plan za 2019-2020. Godinu pred usvajanjem vlade. I sve strateške politike u državi dali su primat u rešavanju ovih pet strateških ciljeva. Zdravlje je zaduženo za unapređenje zdravlja, za prevenciju i za zaštitu romske populacije, obrazovanje, posebno za one mere i komponente kada je u pitanju i inkluzivno obrazovanje i podrška, i ono gde je bilo jako malo Roma i gde su bile zamerke, to je i predškolsko obrazovanje. To su sve stvari koje smo uneli u novi akcioni plan. Zatim stanovanje, svi znamo koji je problem Roma kada je u pitanju stanovanje. Sada su im uručeni ključevi. Sada su im uručeni ključevi u Novom Pazaru. Potpredsjednica vlade im je uručila ključeve za 9 stanova. I resorno potpredsjednica vlade, ona je, gospođa Mihajlović je i predsjednica koordinacijnog tela vlade, koordinira vladom za pitanje inkluzije Roma, kada su u pitanju svi ovi strateški pravci i ispunjenje strategije. Sa druge strane, resorno kao potpredsjednica vlade i ministarka građevine i infrastrukture zadužena je za komponentu stanovanja. I upravo mislim da vlada šalje snažnu i veliku podršku koliko je stvari urađeno u sprovođenju ove strategije i akcijnog plana. Međutim, to nije dovoljno. Moramo i još dalje nastaviti kada je u pitanju zapošljavanje Roma, kada je u pitanju socijalna politika, naravno i obrazovanje. Kod zapošljavanja
moram da naglasim da u odnosu na neke ranije trendove, da je odvojen ogroman novac za aktivne mere i za aktivnu politiku zapošljavanja u 2019. godini, to je preko 4 milijarde dinara i 550 miliona za zapošljavanje invalida. Kroz aktivne mere zapošljavanja imamo nekih 9 ranjivih, marginalnih grupa, ugroženih grupa, grupa koje imaju prioritet prilikom zapošljavanja, prilikom aktivnih mera, prilikom obučavanja, prilikom svih onih komponenti koje pruža nacionalna služba. Tu su, mogu da kažem, broj jedan i Romi. Tu su i Romi i moramo nastaviti još više da dajemo podršku kroz obrazovanje i kroz zapošljavanje. I ono što smo pomerili sa nacionalnog nivoa, to je taj lokalni nivo. Tamo gde se odvija stvarni život. I ono što je važno jeste da smo kroz romske medijatore i kroz grupe koje su posebno zadužene obezbedili već nekih 50 opština koji se bave posebnom pitanjem, romskim pitanjem, koji su ovi zaduženi za svoje opštine za ovih 5 komponenti. Mislim da sredstva koja su izdvojena su ogromna sredstva i da pružuju ogromnu mogućnost da se napravi ambijent da se što više mladih i ljudi koji su na birovu za zapošljavanje uposli, kada su, govorim konkretno, kada su u pitanju ljudi romske nacionalnosti. Vi ste izjavili u jednom intervjuu posle ove konferencije da je jedna jako bitna stavka je i otklanjanje tih stereotipa kad je reč o Romima, i tu opet dolazimo do one izmene svesti i do edukacije. Mislim da je to najvažnije kada je reč o tom, to o stereotipima. To smo se složili na konferenciji, gotovo sve zemlje regiona, da moramo raditi na edukaciji, moramo raditi na otklanjanju stereotipa, jer smo mi svi građani Republike Srbije, a svi smo građani Evrope. I svi moramo, ako težimo evropskim integracijama i da budemo građani Evrope, onda moramo biti svi korisni građani iz Srbije i Evrope. I mislim da su Romi ogroman potencijal, ne samo za Srbiju, nego i za Evropu. I mislim da im je potrebna i tekako snažna podrška da se otklone stereotipi i barijere. I mislim da vlada u najboljem mogućem pravcu to radi i pokazuje rezultate. Kada kažemo šta je urađeno, pre 1. jula bila je konferencija za štampu vlade Republike Srbije, gde je naša premijerka Ana Brnabić iznela rezultate rada vlade za 2 godine. Kogod je od građana i građanki propratio te rezultate, ti su rezultati impozantni. Od reformi, od stabilne makroekonomske politike, od povećanja penzija, od mogućnosti i stvaranja ambijenta za povećanje penzija i plata, od poboljšanja životnog standarda građana, od unapređenja ljudskih prava, od svih onih obaveza, moram da kažem, da pojednostavim, da mi kao zemlja težimo evropskim integracijama, ne samo da prenesemo to zakonodavstvo, nego da naši građani u lokalnim samoupravama tamo u stvarnom životu žive bolje i kvalitetnije. I mi smo u obavezi da im to obezbedimo. Sa druge strane, mi smo i potpisnici Agende 2030 Ujedinjenih nacija, 17 ciljeva. Prvi cilj je smanjenje siromaštva. Mi kao država, kao vlada smo se obavezali. I u ta dva pravca idemo i na najbolji mogući način radimo. I rekla sam, premijerka je zadovoljna radom vlade, iznela je impozantne rezultate i najavila je predstojeće u budućnosti projekte i ono na čemu će raditi vlada. Mi koji radimo i koji smo posvećeni, jako smo srećni. Ali, da li smo zadovoljni? Nismo. Možemo još bolje, možemo još više i u tom pravcu idemo. Ja moram da kažem još jedan rezultat, a i vi to dobro znate. Kada je politika Aleksandra Vučića dobila podršku građana i građanki Republike Srbije 2012. godine, mi koji smo došli na najodgovornije javne funkcije koje obavezuju, ogromna je to odgovornost i pred građanima i građankama, odgovorna je to i odgovornost pred ljudima koji su vas delegirali iz Srpske napredne stranke da sprovodite i sledite politiku koja je za boljitak naše zemlje. Tada je procenat nezaposlenosti u Srbiji bio skoro 27%. Tada je naša zemlja bila razorena. Ako uzmemo analizu od tog perioda do danas, gdje imamo procenat nezaposlenosti oko 12%, sada je već 12%, vidite koliko je stvari urađeno. To je prvi pokazatelj koliko je došlo investicija,
koliko je došlo fabrika, koliko je naš predsjednik i koliko je jedna ozbiljna i odgovorna politika napravila ambijent da nam ljudi veruju. Možda nas ne vole, ali nas cene i poštuju jer mi cenimo svoju zemlju. I kada vidite taj raspon od 27 na 12%, šta je sve urađeno da bismo došli tu? I sada smo došli tu i mi se naravno ne mirimo. Premijerka je najavila da idemo u pravcu da taj broj bude jednocifren. I mislim ozbiljnom i odgovornom politikom, ambijentom sigurnosti, stabilnosti, ispunjenjem svojih obaveza koje su suštinske, Srbija ide u dobrom pravcu. I više ne gledamo one redove ispred nacionalnih službi za zapošljavanje, ako se sećate tamo 2011. 10. 9. kako je to izgledalo. To ja mislim da nema ništa ulice, teže nego kad čovjek izgubi posao, a mnogi su ljudi izgubili posao kada su rađene pljačkaške privatizacije, kada su mnoge firme propale, kada je došao procenat i kada su došli redovi, kada su mnogi ljudi napustili našu zemlju tražeći bolji posao. Nije bilo lako. Mnogo je teško. Ja svoj posao volim, cenim i poštujem. I volim ono što radim i strašno me ispunjava kada se nađem negde u Srbiji na tribini, na nekoj konferenciji, u obilazak ustanova, kada mi priđu ljudi bez barijere i vrlo otvorno, iskreno mi se požele i kažu svoj problem. Onda znači da mi veruju. I to mi je motiv da radim još više. Naravno, imamo još mnogo, mnogo da radimo, ali da li je teško? Jeste. I ja imam kući decu. Dalje, danas je 40 stepeni. Ujutru nekada naš ministar zakazuje kolegijume najranije u vladi. Mislim da niko ranije nema kolegijume. Mi zimi, recimo, kada mi održimo kolegijum sa našim ministrom, kada smo tamo svi u 6 sati, mrak je zimi. Kada odradimo 2 sata sve i završimo sve, mi kad odlazimo da radimo dalje, još niko nije došao. Znači, nije lako, nije jednostavno, volim svoj posao i srećna sam. I kada sam došla da svoje profesionalno iskustvo u tom trenutku je bilo veliko i svoje godine i ja kao majka dvoje dece potpuno sam ušla i predala sebe za neku bolju i lepšu Srbiju. I danas kad vidim rezultate srećna sam. Mi smo neke generacije koje smo žrtvovane, ali upravo zbog naše dece, zbog budućnosti, tu smo da napravimo jedan bolji i srećni ambijent. U odnosu na ono što rađeno, a nije rađeno ništa, pre 15 godina, 10, evo, sad zaista imamo rezultate. I ono što sam htela da vas pitam, pošto Vlada Republike Srbije i vaše ministarstvo konačno obraća pažnju na osobe sa invaliditetom koje su bile nepravedno zapostavljene, zahvaljujući prethodnoj vlasti, zašto ne i da kažemo i to, jer prosto to je činjenica. I vlada je sada izdvojila 270, ako imam dobar podatak, miliona dinara za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom u ovoj godini. Kakvi su planovi dalje? Što se tiče osoba sa invaliditetom, kod nas u ministarstvu postoji sektor koji se bavi osobama sa invaliditetom i pitanje osoba sa invaliditetom je pitanje par excellence i pitanje broj 1. Ako govorimo, imamo programe, znači kroz programske aktivnosti gde dajemo podršku za osobe sa invaliditetom. Sa druge strane, ono što je jako važno u odnosu na zakone, na strategije, na zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom, na čemu mi insistiramo, Vlada Republike Srbije u ovoj godini izdvojila 550 miliona dinara za zapošljavanje osoba sa invaliditetom. I ono što je jako važno u odnosu na stepen stručne spreme, u odnosu na stepen stručne spreme, u odnosu na stepen invalidnosti, ne mali broj invalida je našao zaposlenje i tu smo im pomogli u tom procesu, ali naravno ministarstvo i nacionalna služba za zapošljavanje i naš sektor koji je vrlo posvećen osobama sa invaliditetom nastavljamo i radimo u tom pravcu. I to nije pitanje koje mi radimo u prolazu, to je pitanje gde se suštinski bavimo i za svakog čoveka smo zaduženi i posvećeni. Ja se sećam, recimo, mislim da je to bilo 2011. godina, kada su udruženja osoba sa invaliditetom tada, i ovo sad što vam govorim je istina koja može kroz papirologiju da se iskontroliše i da se pogleda, tada 2011. godine oni su imali svoja udruženja u Šekspirovoj ulici na Dedinju. I tada, u tom trenutku, aktuelna vlast je htela da uzme tu lokaciju, jer je to lokacija koja je bila jako atraktivna u srcu Dedinja, da se proda, da se uzme ogromne pare i da izbace te invalide i njihova udruženja, tu su bili godinama u barakama iz tog prostora, i da im otmu to.
Ja se tada, sećam toga, na primjer, sećam se tog događaja. Mi smo išli tada 100 puta gore. Tada, iako smo bili opozicija, Aleksandar Vučić se založio i uspeo u tome da ti invalidi ne budu izmešteni, razmešteni. Oni su ostali i bio je uslov da u tom novom objektu i novom zdanju dobiju svoje prostorije. Hoću da kažem, ne samo sada sa pozicije vlasti, nego i kada smo bili u opoziciji, mi smo po celoj Srbiji radili akcije, preko 300 akcija je bilo, gde smo delili i pomagala i kolica, gde smo se borili za svaki njihov problem, da li su nam se individualno obraćali ili smo recimo se upoznavali kao što smo se tada upoznali da je bilo aktualno da im otmu taj prostor. Tako da mi znamo da mi imamo podršku građana i građanki i svoj posao radimo odgovorno i ne osvrćemo se na bilo koje napade, nego su građani najbolji sud da vide koji su to rezultati i da vide kako se vodi ozbiljna politika. I sad, pošto privodimo emisiju kraju, ja bih da vas pitam i za prihvatilište za žrtve trgovine ljudima. To je jako interesantna novina. Kako funkcioniše to prihvatilište i kome je zapravo namenjeno? Koje su to kategorije? Naša obaveza je bila da to prihvatilište otvorimo i to prihvatilište ministarstvo je otvorilo u februaru 2019. godine. Ono ne sme imati adresu, ne sme biti javno eksponirano ili oglašavano upravo zbog bezbednosti osoba koje se nalaze unutra. Žrtve trgovine ljudima su osobe koje su jako ranjive, koje preživljaju i psihičku i fizičku torturu. Posebno su ranjive devojčice i žene koje imaju i seksualno zlostavljanje. U ovom prihvatilištu borave devojčice, borave žene i naravno majke sa decom. Stepen godina koje je potreban, devojčice mogu da borave one koje su starije od 16 godina i naravno majke sa decom. U prihvatilištu ministarstvo je obezbedilo 7 zaposlenih koje im pruža podršku, stručnu podršku 24 časa i po svim je svetskim standardima od bezbednosti, od zaštite zaraze, od izolacije da nasilnici ili oni koji su ih uveli u to ne otkriju adresu ili da se ne desi neki problem. U svakom slučaju, to je jedna od naših obaveza koju smo ispunili i u tom pravcu ćemo raditi da se na najbolji mogući način zaštite ove osobe, da im se pruži sva stručna podrška i pomoć da idu dalje normalno u svoj život. I za kraj da vas pitam ono što sam rekla na početku, dobili ste priznanje za najženu 21. veka. To je bilo prošle godine, je li tako nešto, ako se dobro sećam. I šta za vas znači to? Kada vidite, kad se osvrnete ovako sve ove godine unazad i ovo što smo rekli, koliko dugo se bavite svojim poslom u Ministarstvu rada, pa ste bili i u Ministarstvu što se tiče državne privrede i ponovo u Ministarstvu rada. Što se tiče državne administracije i što se tiče ljudskih prava, brige o starima, brige o invalidima, brige o tim ranjivim kategorijama, ja sam profesionalno u tome preko 25 godina. Kada sam predložena i kada su me pozvali da mi daju nagradu, ja sam bila zatečena. Biću vrlo iskrena, kad god trebam da primim neku nagradu, ja se stidim i pitam se da li sam ja to zaslužila. Da li je imao neko možda bolji ko je to više zaslužio? Sa jedne strane. Sa druge strane, te nagrade motivišu. I skromnost vas čini najženom. Te nagrade motivišu i obavezuju. Motivišu me da radim još više za naše građane, za naše građanke, za posebno ranjive kategorije, za žene koje se nađu u stanju socijalne potrebe, koje su možda žrtve nasilja ili neke psihičke torture, fizičke, za Rome. Ja ih i kada ih sretnem na ulici ili u Knez Mihajlovom, ne stidim se da priđem i da kažem imate tu mogućnost, može to, da dam moj telefon i na ulici kažem izvolite dođete u ministarstvo, to je vaša kuća, da vam kažemo put kako da vam pomognemo, da li je u pitanju obrazovanje, da li je u pitanju stipendije, to je bilo da dobiju stipendiju za školovanje i na ulici zaustavim i kažem. Sa druge strane, rekla sam da obavezuje. Obavezuje da budete još bolji i da postižete još više rezultate. Hvala vam puno što ste bili gost emisije Komentar. Ja se nadam da se vidim uskoro sa novim temama kada prođe leto. Pretpostavljam da će biti poslije da pripremate nešto od jeseni kada je reč o vašim sektorima, pa se vidimo uskoro. Hvala vam na pozivu i naravno uvek kad god me budete pozvali doći ću da
kažem, nove podatke, nove stvari koje se tiču građana i građanki, a kada je u pitanju Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. I ako neko pita da li ste vi prava osoba na pravom mestu, i svakako to jeste, jer i obrazovanjem ste na pravom mestu, pa koga zanima može da pročita vašu biografiju ukoliko se i tu postavlja pitanje. Hvala. Hvala još jednom, poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom, vidimo se sledeće nedelje, prijatno večer.